Caudiamus Invictus. Ako si student ili se tako osjećaš, budi sa nama u slušalnici 6 da čujemo nešto novo. Svakog radnog dana od 18 do 19 časova. Slušalnica 6. Samo na Radio Studio B. Skupštinu obično shvatamo kao mesto gde sede ljudi koji jedu za male pare, ne rade ništa i gađaju se obućom. Sa druge strane, narodni poslanici imaju veoma ozbiljan zadatak. U to su se uverili i studenti sa nekoliko društvenih fakulteta, polaznici kursa Institut studentskog pitanja. Kurs je organizovala nevladina organizacija Centar za društveni dijalog i regionalne inicijative. Cilj kursa je edukacija studenata kroz razmenu argumenata. Jednomesečno organizuju se rasprave sa narodnim poslanicima, a ova je bila prva od 4. Studenti su imali priliku da pitaju sve što ih zanima o funkcionisanju skupštine. Studentima je bilo zanimljivo što odnos poslanika drugačije izgleda nego što je to prikazano u medijima. Što nekad mi stičemo utisak da su oni protivnici i izvan sale i u nekim neformalnim razgovorima, a upravo iz ovih rasprava smo mi mogli vidjeti da su nekim institucionalnim rešenjima koje se nude, oni zaista mogu složiti i na jedan normalno civilizovan način voditi razgovor i doći do nekog rešenja ili prosto doći do zaključka da se ne slažu. I ono što je meni bilo novo, da sam zaista očekivala možda više tih nekih konflikata između njih, odnosno da će doći u neku polemiku, u neku raspravu, u toga nije bilo, pa je to prosto možda meni bilo onako malo iznenađenje, jer su, jel te, bili prisutni predstavnici kako opozicije, tako i vladajuće većine. O radu Skupštine i uopšte funkcionisanju ove institucije trebalo bi da se zna više, kako bi Skupština zapravo bila poznata među ljudima kao dom svih građana. Kao pojedincu je bitno radi upoznavanja sistema funkcionisanja parlamenta. Nekako mislim da bi trebalo o tome da se informišem, a mislim da je bilo jako korisno da se da proširi, možda čak ne samo na studente, možda neke osnove parlamentarizma se mogu već i u srednjim školama, kod građanskog vaspitanja, na primjer, i slično, tako da definitivno mislim da je to korisno. Direktor Centra za društveni dijalog i regionalnu inicijativu, Stevan Nedeljković, kaže da je značajno da su studenti razgovarali sa poslanicima, ali i da je na poslanike jako teško uticati. Teško ih je ubediti, jer njih, ja mislim da ne možemo ubediti ni u šta, oni imaju neka svoja uverenja i stavove i ne znam šta treba da se dogodi da bi oni promenili svoja mišljenja kako su, koja već imaju, koja su slična ili nešto malo drugačije od partijskog. I među studentima ekonomskog fakulteta ima onih koji žele da nađu svoje mesto pod političkim suncem Srbije. Mi se bavimo u okviru nekih predmeta i međunarodnim ekonomskim odnosima, takođe Evropskom unijom, a to je upravo jedna od sledećih tema ovog edukativnog kursa i to je uopšte ne toliko parlamentarizam koliko taj odnos Srbije i Evropske unije, nešto što nas ekonomiste zanima, konkretno mene, pošto sam i na tom smeru što se tiče master studija, tako da je to neka moja sfera interesovanja. S druge strane, ja se ne slažem da politikom mora da se bave jedino ljudi sa političkih nauka, i tekako to ima prostora za ekonomiste, i tekako možemo i mi pomoći nekim svojim znanjima. Sve u svemu, studenti stiču neophodnu praksu, nova saznanja i kontakte. Sa druge strane, i Skupština dobija neophodni feedback. Mi se vidimo i Narodne nedelje od 12.30 na televiziji Studio B, kada nastavljamo da javno branimo naš pogled na svet. Prijetno!